duša i da smo mi svi pristalice naše majke Srbije. Zar da likuje Tuđman danas, jadna nam majka? Zar da likuje Tirana da ovo Srbi rade protiv Srba? Slušajte me, pristalice Srpskog pokreta obnove, na svaku provokaciju odgovorit će na kolenima skrštenih ruku. Braćo i sestre, mi vas pozdravljamo. Videli ste svi, videli su novinari, videlo je celo srpstvo ko ide na Srbe danas, ko zalazi za Srbe.